Nastavljamo naš jutarnji program. Naš gost ovoga jutra, profesor dr. Miko Ristić, kardiohirurg. Profesor, dobro jutro, dobro nam došli. Prvo što sam vas pitala kada smo se videli, imali šta novo, imali šta novo što smo saznali umeđu vremenu. Mi danas čitamo o novom talasu, četvrtom talasu koronavirusa. Pominje se treća vakcina. Odobrene su vakcine deci od 12 do 15 godina. Čuli smo da u nekim zemljama su čak odobrena vakcina dece od 3 godine Sinopharm vakcinom. Mi sada više nismo sigurni. Čitamo statistike, čitamo razne naučne spise. Doktori i opet imaju nedoumicu, jer ovo je opet nešto novo. Mislim, nije prošlo toliko vremena da bi se neke pojedinosti znale, ali ono što definitivno znamo da je korona tu. Jeste, tu smo, kažem, pretrpani sa razno raznim informacijama koji su i kompetentni, koji nisu kompetentni. Naravno, kad imate više izvora nekih informacija, ne samo za vakcine, nego i za neke druge događaje i registraciju lekova, onda to stvara, jeli, kod stanovništva neku dozu nepoverenja, kome da veruje, da li je vakcina, treća ova injekcija potrebna, nije, koliko štiti. Ali mislim, tu postoji jedan postupak registracije lekova pa i vakcine. Mislim da jednu takvu informaciju, da li su vakcine do sadašnje registrovane, to treba da Agencija za registraciju lekova kod nas. Mislim da je to jedan postupak koji zahteva neko vreme, jer postoje dve katedre. Tu sam nešto malo upućen, pošto sam je ranije bio član te Agencije za registraciju lekova. Lekovi koji se koriste i predviđeni da se koriste u našoj zemlji moraju proći ispitivanje dve farmakološke katedre na Vojno-medicinskoj akademiji i Medicinskom fakultetu u Beogradu. Onda takođe sa spiskom zemalja da li se koristi taj lek u toj zemlji nekoj. I onda naravno to nama daje neko pouzdanje ako je lek došao iz zapadnih zemalja, da je standard visok i tako dalje. I kad vidimo da je taj lek registran recimo u Nemačkoj, Francuskoj, zemljama koje su kompetentni, nadamo da ne proizvode lekove koji su štetni, da onda to olakšava postupak i našoj katedri na farmakologiji i medicinskog fakulteta i VMA. Ja ne znam tačno o čemu se sad ovde radi, da li je vakcina registrovana ili treća injekcija, to treba pitati Agenciju za registraciju koja se bavi registracijom vakcine i ostalih lekova. Inače, neke moje informacije što se tiče ove treće doze, mi svi pratimo izveštaje Svetske zdravstvene organizacije, Evropske agencije za registraciju lekova. Šta su oni na kraju rekli? I naše kolege koje, ili ne samo naše, nego imamo dosta kolege u inostranstvu u raznim klinikama koji su kompetentni, sa njima se konsultujemo kako je vaša zemlja, da li primate, da li ste raspoloženi ili imate savjet da primite ovu treću dozu. Ja konkretno komuniciram sa našom doktorkom iz Amerike, to je profesorka Vesna Garović, koja je tamo jedno visoko zvanje, koja razumeva naučno-istraživački rad i radi na čuvenoj i prestižnoj klinici Mayo u Americi, koja je nama standard za sve lekove pa i za vakcinu. Na osnovu njenih izveštaja i na osnovu izveštaja Svetske zdravstvene organizacije koji posljednji put izda 13. jula ove godine o vakcinama, o trećoj dozi, stanje je potpuno nepromenjeno. Nema još zvaničnih stavova i američka neka agencija, naravno koja registruje vakcine i lekove, nije registrovala tu vakcinu za treću dozu za upotrebu. Očekuje se da će to biti učinjeno ovih dana, jer mali je broj ispitanika, odnosno ljudi koji su primili treću dozu, nije mogu da se vrati dovoljno dugo vreme da li su imali komplikacije, nisu, da li je ta vakcina stvarno apsolutno kompetentna da u potpunoj meri zaštiti građane od ovoga COVID-19. Inače, kad pogledate izveštaj drugih zemalja, Izrael je spreman da uvede ove nedelje treću vakcinu, koji u Izraelu je vakcinisano, ja mislim, oko 90% stanovništva i Izrael je bio primjer i dan danas da vakcina jeste jedno sredstvo koje je faktički jedino moćno u borbi protiv ovoga COVID-a. Tako da, kod te treće injekcije, ja razumem, teško je doneti neku odluku
da li postoje neki problemi u pogledu komplikacija, da li je vakcina apsolutno sigurna. Mislim da ipak neko vreme će doneti konkretne zaključke što se tiče upotrebe te treće doze vakcine. Što se tiče prve dve doze vakcina, da li one mogu biti obavezujuće? Danas članovi kriznog štaba, to je Predrag Kon i Branislav Tiodorović, apeluju da je obavezna vakcinacija za sve vaspitače, profesore i lekare. Da li ova vakcina koja nije u sistemu obaveznih vakcina može biti obavezna za vaspitače, profesore i lekare? Pa ja mislim da kada je u pitanju profesija lekarska, da mi u toku naših medicinskih studija učimo i o vakcinama i o njihovoj koristi za naravno naše stanovništvo. Mislim da lekar koji propagira antivakcinaciju bi trebalo da se odrekne svoje diplome. Jer mi nismo učili na fakultetu da ne treba se vakcinisati, nego smo učili da treba da se vakcinišemo. Mislim što se tiče te odluke za lekare i medicinske radnike da su oni u obavezi da se vakcinišu. Na taj način oni štite svoju diplomu. A šta ako ne žele da se vakcinišu? To je sada pitanje. Ako stručno smatraju da iz nekog razloga nešto treba sačekati, istražiti do kraja? Ne, niko od tih, to je stvarno interesantno, veliki broj medicinskih radnika nije vakcinisan. Ja mislim da najmanje 30, u pojedinim ustanovama čak i do 50%. Mislim da ako neko od medicinskih radnika ne želi da se vakciniše, on na taj način dezavuiše svoju diplomu koju dobio na medicinskom fakultetu. U toj diplomi podrazumeva se da oni moraju i trebaju da propagiraju značaj vakcine kao jedino sredstvo u pojedinim vrstama bolesti. Ali isto tako su nam mnogi doktori rekli da dok su studirali za vreme njihove karijere, nije se dogodilo da se ovako brzo napravi jedna vakcina i da se počne njeno korišćenje masovno bez nekog vremena istraživanja. Govorilo se 5 godina je potrebno za vakcinu, minimum. Mi smo ovde vakcinu uspeli da dobijemo samo posle godinu dana nakon početka pandemije. Da li je to možda razlog sumnje da se istraže, se vidi da to je nova tehnologija, to su RNK vakcine, koje su pritom se pokazale kao i najbolje po statistici Pfizer vakcina. Samo 0,5% vakcinisanih Pfizer vakcinom se umeđu vremenu zarazilo. Pritom, kada kažemo zarazilo, imalo lakše simptome. Nijedna osoba koja je vakcinisana nije završila na bolničkom lečenju ili, ne daj Bože, umrla, što dakle govori do sada o njihovim blagodetima. Ali opet sa druge strane, mnogi lekari kažu na moje postavljeno pitanje da li ja mogu da imam kontraindikacije te vakcine nakon 2 godine od primljene doze. Rekli su ne znam. Sve osobe, pogotovo medicinski radnici koji su protiv vakcine, oni bi trebalo da navedu izvore koje se odnose na naučno-istraživačke radove i časopise koje su objavljuju u svetu i da se onda pozovu na tu informaciju, to je, kažem, jako lako proveriti, ali propagirati protiv vakcine, a ne navesti kompetentne medicinske izveštaje da je vakcina štetna, mislim da to treba a priori odbaciti. Ja bih voleo da jedan jedini medicinski radnik koji nije vakcinisan donese i pokaže javnosti neki članak koji je objavljen u registrovanom medicinskom časopisu u bilo kojoj zemlji sveta, da je vakcina štetna. Se pojavio tako neko? Pa ja ne znam stvarno. Kažem, ja isto pratim te časopise, ja nisam nigde video da kažem da neko iz neke zemlje, mada kažem ima tu 10-20 kompetentnih časopisa koji su relevantni što se tiče ne samo vakcine, nego i drugih saznanja medicini koje možete naći na sajtu, ali evo neka antivakcinaši pokažu 2, 3, 1 jedini članak koji je negde objavljen u nekoj zemlji, ne iz novina, ne iz medije, nego iz naučno-istraživačkog resursa, pa da onda verujemo njima da vakcina je štetna. Doktore, ono što je svakako
situacije da mi imamo sada porast broja novoobolelih. Broj testiranih u poslednje 24 sata je 386 i vidimo da taj broj raste. A kao što sam rekla, septembar je zapravo poprilično blizu, a taj septembar nam donosi nove kolektive, početak školske godine i sve te probleme koje je u zatvorenom prostoru koje možemo imati. Ukoliko dođe do 1000, ja sam sad, ako se ne varam, bit će novih mera sa 1000 zaraženih, zatvaranje noćnih klubova, svadbe samo do 50 ljudi. Dakle, mi smo non stop na klackalici zapravo sa brojem i sa samom koronom. Ono što takođe je važno pomenuti da u ovih godinu i po, sad uskoro nešto više od godinu i po dana, imamo sad i razlike u oboljevanju. Jedna najupočitljivijih razlika koja se do sad pojavila ogleda se u stopi smrtnosti žene i muškaraca. Mi smo i negde, čini mi se, na početku to je bilo primetno i, na primjer, u SAD umire dvostruko više muškaraca nego žena, a slično tome 69% svih smrtnih slučajeva širom zapadne Evrope čine muškarci. Šta je razlog tome? Dakle, mi znamo da virus ne bira. Ne bira ni veru, ni naciju, ni boju kože, ni pol. Međutim, karakteristike samog virusa u organizmu su individualne i imamo sada ove brojke koje nam govore da u Evropi su muškarci ugroženi, kao što je u SAD-u da dvostruko više umiru muškarci. Šta je razlog? Mislim da statistika je, ona može da se prikaže i nekom pozitivnom i negativnom smislu bez obzira. Mislim da nije dovoljno samo uzeti podatak po polu, pa da se kaže, evo, žene su ili muškarci populacije koja je češće izložena u oboljevanju od virusa. Mislim da tu treba uzeti druge faktore. Znate, da vidimo neke socijalne kontakte muškog i ženskog pola. Znate, jako je važno i taj kontakt kako je neko i radno mesto na kome radi. Znate, jedna konobar u restoranu, jedna podavačica u samoposluzi u ranju, ona sigurno ima mnogo više kontakata nego osoba nekog suprotnog pola. Mislim da nije dovoljno samo taj podatak muškara, žena, pa sve kaže muškarci obolevaju iz nekog nepoznatog razloga. Da li, kaže, jedna od teorije govori da je imunni odgovor žena na virus jači. Da li je to moguće? A onda, kažem, treba uzeti druge neke podatke. Da li je ta osoba bolovala neke bolesti, pa je smanjen imunitet ili neki drugi. Mi recimo u kardiohirurgiji za jedan rizik od operacije mi uzimamo 20 faktora. I to postavimo u kompjuter i onda kompjuter nam izbaci koji je rizik od operacije. Sad ne možemo reći rizik je veći kod muškaraca ili žena. Uzimamo tu komponentu, nismo stavili u kompjuter, ali kažem, nije dovoljno samo ovako reći, ja vidi sad muškaraci ili žene češće obolevaju i sada tu pravimo famu toga. Mislim da treba uzeti nekoliko tih faktora što se tiče socijalne aktivnosti te osobe po polu, pa onda izdati neko relevantno saopštenje. Usred koronavirusa borili ste se i sa onim standardnim i već poznatim i bolestima i problemima koji svi imaju i govorili smo o problemu koliko ljudi su preskočili preventivnih pregleda, zakazanih pregleda, standardnih terapija. Malo nismo stigli do toga da ukinemo listu čekanja za razne operacije. Korona je sve to negde poremetila, ali imali smo sad, koristili ste uslovno rečeno ove pauze od korone da se sve to nadoknadi. Kakva je trenutna situacija što se tiče Dedinja i kakva je situacija, kakva se pretpostavlja da može biti? Da li se nešto ubrzano radi? Da li se očekuje taj četvrti talas pa shodno tome da se... Znate kako, stvarno, pacijenti koji su u ovom periodu kad je nastala pandemija, evo to je godinu i po dana, ovde se pojavio virus u martu, znači otprilike godinu i po dana je prošlo i tu su stvarno ostali pacijenti koji su bili bolesni, bolovali od pre svega kardiovaskularnih bolesti i drugih obolenja, nekako, neću reći zanemareni, ali izgubili su neko svoje elementarno pravo da se leče od svoje bolesti. Možda je to gruba reč, ali su bili odloženi, pa su odlagani po više puta za neke termine za operacije koje su što se tiče kardiovaskularne bolesti,
ali to je kod nas nekako našlo jednu zdravu logiku. Što više ulazaka u bolnicu, onda pacijenti koji su već bolesti od kardiovaskularnih bolesti, onda su oni još rizičniji da neku komplikaciju, ne dao Bog, da obole od virusa, završe letalno. Tako da su stvarno mnogi operacije odložene, sve to rađeno u dogovoru sa kriznim štabom, sa epidemiologom koji je na Dedinju dan danas svakodnevno i daje nam savete koliko možemo primiti pacijenata, koje rastojanje između kreveta u sobi. Tako da, mislim, ali tu moraju ti pacijenti imati neki ipak svoj malo prioritet. Ipak mi znamo dosta o koroni, znamo koje su komplikacije, možemo na osnovu testova da utvrdimo da li je neko potencijalni kandidat da će ući u bolnicu, mada i tu uradimo često 2, 3, 4 puta ponovimo neke testove i to je interesantno. Znate, 2 testa su pozitivna ili negativna, a treći je u roku 3 dana. Tako da tu ima sigurno i tehničkih nekih problema. Ali nije to glavni razlog što pacijenti ovim se odlaže operacije. Dedin je to gleda da nadoknadi. Mi smo bili pred ovu pandemiju na korak da se eliminišu liste čekanja. Zakazivane su operacije za 2 meseca, što je u prilike veoma korektno. Za neko vreme pred operaciju treba da se skupe analize, da se proveri stanje ostalih organa. Sada Dedinje je se približilo nekoj maksimalnoj cifri od 10 operacija kardijalnih dnevno. Sada se radi do 8, pa čak i 9. Znači, klinika je ispunjena na maksimum, ne možemo veći broj da uradimo zato što u sobama možda postoji distanca između, ako u sobi postoje 4 kreveta, ne možemo sa 4 kreveta staviti pacijente nego u 2 ili u 1 pacijenta u sobu. A da li je dolazilo do komplikacija? To je ono što je bio strah u suštini. Hitni slučajevi su uvek bili prioritet, naravno. Oni su sprovođeni, rađene su i operacije i pregledi, čak i kada smo imali najveći broj zaraženih, kada su bolnice bile u COVID sistemu. Mi ne govorimo samo u Dedinju. U nekom trenutku su se svi nekako suzilo se grlo upravo na vas, s tim da su ostale bolnice bile u COVID sistemu. I samim tim je bilo onemogućena i ta kontrola i ti pregledi. Da li možemo vidjeti posledice toga da su se neke bolesti zapustile, da su neke otišle u neku fazu u kojoj su je mogla biti sprečena da COVID-a nije bilo i da su ljudi mogli normalno da se pregledaju? Pa jeste, mislim, mi smo angažovali jednu službu koja svakodnevno komunicira sa pacijentima koji imaju neki svoj rok operacije i onda se u toj konsultaciji određuje da li taj pacijent može da sačeka još neko vreme, pozivaju se na kontrolu i onda se ipak nisu oni prepušteni sami sebi. I onda mi kad vidimo da je došlo do pogoršanja bolesti, moramo primiti takvu osobu, naravno. Znate u čemu je tu problem? Ti testovi koji se rade na Dedinju, oni su stvarno rigorozni i zahteva se od pacijenta da donese test da li je pozitivna ili negativna virus iz neke ambulante iz mesta stanovanja. Mi uradimo testove koje su isto na Dedinju na prijemu negativni. Međutim, dešava se da je pacijent u asimptomatskom stadiju. Znate, kad je on, recimo, oboleo od virusa, ne pokazuje simptome, a to traje neki put, bili u početku 14 dana, sve te period uglavnom smanje na 5-7 dana, uglavnom ko ima virus i nosi ga u sebi, simptomi njegove bolesti će se, što se tiče virusa, pokazati za 3-5 dana. E sada, ima takve pacijenta koji su došli sa negativnim testom iz ustanove, iz tamo gde žive, iz doma zdravlja, nije bitno, uglavnom sa testom koji je negativ, urođen test na Dedinju, operisan, on posle 2 dana pokazuje da je pozitiv. Naravno, ti pacijenti se odmah šalju u COVID bolnice, pardon, ali to je nešto što ne možemo izbeći. Mislim, retki su ti slučaje. Da, retki su slučaje, ali kakva je sad situacija sa tom upravo listom čekanja i koliko su to poremeći? Sad trenutno na Dedinju 1000 pacijenta čeka za operaciju, 1000. Mi smo imali pre ovog pandemije i preko 2000 koji su čekali na intervenciju, onda ubrzanim radom, ne ubrzanim, jednostavno takvi su kapaciteti, da je rađeno po 10 operacija srčanih dnevno, pa i subotom i nedeljom.
i, kažem, taj broj je znatno smanjen, ali sada je on otprilike negde 995. Ukoliko se ova pandemija završi, ukoliko se ove mere što se tiče COVID infekcije završe pozitivno, mi ćemo tu listu, pogotovo kad se bude otvorilo Dedinje 2, a očekuje se u septembru, da će te liste nestati za 2 do 3 meseca. I da će to zapravo mnogo olakšati situaciju. Mnogo je pitanja bilo osoba koje imaju hronične probleme, koje imaju kardiovaskularne probleme i koje imaju svoje terapije, da li treba se vakcinišu ili ne. Koji je vaš savjet za one, pa i one koje su u nekoj akutnoj fazi, dakle, ljudi smatraju da je opasnije da se možda ne vakcinišu i da ih u takvoj situaciji zadesi korona, da ona može da biti pogubna, a opet s druge strane, strah je da li će to imati efekat na njihovu terapiju, da li će to možda... Kakav je vaš savjet za one koji imaju hronične kardiovaskularne probleme? Mislim da osobe koje su bolesne od kardiovaskularnih bolesti, ukoliko nisu u nekoj akutnoj fazi dekompenzacije, nisu u nekom febrilnom stanju. Mislim da je febrilno stanje jedna od kontraindikacija uopšte. Da li su febrilni zbog nekog upale kardiovaskularnog sistema, što je ređe, ili su u pitanju upale nekih drugih prehlada, obične i tako dalje, da to je neki razlog da se odlažu vakcine. Mislim da generalno ne postoji kontraindikacija za kardiovaskularne bolesnike ako su oni u stanju neke apsolutne kontrole svog zdravstvenog stanja. Naravno, svaka vakcinacija podrazumeva savjet od lekara koji vodi te pacijente. Koji vodi pacijente, on će najbolje znati. Doktore, hvala vam najlepše. Vidimo se uskoro ponovo, pratimo i ovu situaciju koja je trenutno naša svakodnevnica. Pa, već polako, ali sigurno raste taj broj novobolelih. Kažu da je najveći procenat upravo taj delta soj koji se vrlo brzo širi. Plašimo se tih kolektiva, ali nije samo stvar da se plašimo, nego da delujemo. Mislim, treba hoditi i socijalnim tim distancama. Nije samo vakcina jedini način. Tako je, između ostalog. Hvala vam najlepše.